Dan svima. Konferencija za medije, tema je ono što se dešava na Starici. Za sat vremena počinje četvrta sednica odbora za zaštitu životne sredine, takođe sa istom ovom temom. Da podsjetim sve da je jedna već održana u Majdanpeku. Nažalost, na njoj nisu došli oni koji su trebali da dođu, a to su predstavnici većine koji čine ovaj odbor i predstavnici institucija koji su trebali da vam kažu samo jednu stvar, kakav je plan za Staricu. Kad je reč o sanaciji, kad je reč o eksploataciji, kad je reč o svemu onome o čemu građani Majdanpeka pojma nemaju, ono što želim da vam kažem na početku jeste da je danas osmi greben sravnjen sa zemljom. Miniranje su svaki dan, sinoć, juče popodne, negde oko dva sata, izvršeno je poslednje i ta planina više, mogu slobodno kažem, ne liči na ono što je nekada bila. Ono što zahtevamo da nam se odmah kaže jeste gde je kraj onoga što oni nazivaju stabilizacijom i kako će Starice izgledati kad obave to što oni nazivaju sanacijom terena, zapravo se radi o amputaciji jednog dela planine. Pitanje takođe gde je granica i šta je plan kad je u pitanju eksploatacija rude zlata i bakra na ovoj planini. Mi to hoćemo da znamo od početka, od 6. juna, prošlo je 120 dana skoro, kad su počela prva miniranja, građani pojma o tome nisu imali. Jednog dana su se probudili sa kamenjem u dvorištu, izvršene su miniranje bez ikakvog upozorenja. To su ljudi koji celi svoj vek i generacijama žive u rudniku, ništa sporno, ali ono na što nisu navikli jeste da se ne čuju sireni, da ih niko ne upozori da će biti izvršeno miniranje. U tom trenutku gore neko mogu da se šeta tom planinom. Dakle, takođe tražit ćemo danas da nam se jasno kaže gde je ovom ludilu kralj, gde je kralj kasapljenju Starice. To je jedna stvar. Tražit ćemo da se izradi studija o proceni utice na životnu sredinu, jer ta planina, kao i svaka druga, ima neke svoje prirodne vrednosti. Da se Starica stavi pod zaštitu, sve što tražimo jeste da se momentalno prekine sa kasapljenjem ove planine. Meni je drago da ovde u ovoj celoj priči u borbi za Staricu, tu pored nas su i ostali predstavnici opozicije u Skupštini, koji su sve vreme, koji su i članovi odbora, koji su sve vreme zajedno, i ako će nešto okupiti opoziciju, a to jesu osnovni elementi voda, vazduh i zemlja, to jeste životna sredina, mi se mučimo da se dogovorimo oko osnovnih stvari, to gledamo već decenijama, kako opozicija nikako da se ujedini, čas se razjedinjuje, čas se ujedinjuje, evo, ovdje iza mene stoje predstavnici nekoliko opozicijnih stranaka. Ja pozivam takođe sve one koji do sad nisu uključili u ovu borbu, a koji sebe smatruju opozicijom, ako su opozicija, da se priključe, jer životna sredina je nešto što će okupiti ljude. Ukoliko se budu nastavili radovi na Starici, ukoliko budu nastavili da eminiraju, ukoliko se ne budu zaustavili, budite sigurni, desit će im se gazela, isto kao mi se desila za Rio Tinto. To nije nikakva pretnja, to je jedini način da se ovo ludilo spreči. Ja ću sad dati reč narodnoj poslanici Danijeli Nestorović, koja zastupa Dragana Dmitrovića, jednog od aktivista koji je u toku saslušanja brutalno pretučen. Ona će vam reći nešto više o tome šta se radi i kakvi su planovi dalje u vezi sa zaštitom ovih ljudi, od kojih većina leži u istražnom zatvoru u Negotinu. Takođe se obratiti i drugi narodni poslanici po tom pitanju. Hvala.
Dobar dan. Kao što je i Aleksandar najavio, naime, ja sam pravni zastupnik jednog od oštećenih, Dragana Dmitrovića iz Majdanpeka, koji je 25. septembra ove godine u policijskoj stanici u Majdanpeku praktično brutalno prebijen od strane dva policijska inspektora koji su došli sa strane. Znači, to nisu policijski inspektori iz Majdanpeka, to su policijski inspektori iz Kladova. Ja sam ih i imenovala. Naime, radi se o policijskim službenicima Nenadu Bosniću i Zoranu Filipoviću, koji su odranije poznati kao vrlo problematični i koji na samo njima svojstven način iznuđuju iskaze od strane oštećenih. Draganu Dmitroviću je naime od strane policijskog službenika policijske stanice u Majdanpeku Aleksandra Dokića unapred sastavljena izjava koju je bio prinuđen usled obijenih batina da potpiše. Što se tiče ostalih privedenih, Vladimir Božić, Mladen Vladić, Nikola Dragošanović, Nenad Kovačević, Ivan, ali ne znamo zaista prezime, ne mogu sad sve da ih popamtim, to su ljudi koji se i dan danas nalaze u pritvoru i kojima je određen pritvor u trajanju od 30 dana. Sa obrazloženjem da će najverovatnije nastaviti ili ponovo učiniti krivično delo, kao i zbog opasnosti uticaja na svedoke. Na teret im se stavlja izvršenje krivičnog dela izazivanje nacionalne, rasne, verske mržnje, razdora i netrpeljivosti, što je zaista nepojmljivo. Radi se o građanima Majdanpeka, radi se o aktivistima, miroljubivim ljudima koji su, kao što je svima poznato, od juna meseca napravili kamp na tom osmom grebenu, pokušavajući da očuvaju staricu, odnosno pokušavajući da očuvaju identitet svoga grada. Ono što se radi u policijskoj stanici u Majdanpeku i ono što se uopšte radi u policiji je zapravo poništavanje potpuno vladavine prava, potpuno poništavanje ljudskih prava. Ti ljudi su prestrašeni i prestravljeni, porodice su ostale bez članova svojih domaćinstava. Prvog dana njihovog privođenja porodici i advokatima je bilo onemogućeno uopšte da znaju gde se ti ljudi nalaze. Ljudi su lutali po Negotinu tražeći svoje članove porodice, da bi tek na kraju saznali da je, recimo konkretno u slučaju Nikole Dragošanovića, bio doveden hitno od strane policijskih službenika u hitnu pomoć u Majdanpeku, u vidno lošem stanju. Saznali smo i dobili informaciju da je Nikola Dragošanović 4 sata tučen u policijskoj stanici u Majdanpeku. Ja sam zgrožena zaista svim ovim, podnela sam krivičnu prijavu protiv policijskih inspektora, juče sam dobila informaciju da je predmet jutros, da će, to jest danas, biti iznet saradniku, obrađivaču predmeta, dobila sam i broj predmeta i bit će prosleđen odeljenju u Majdanpeku, gde će se valjda pokazati to naše nezavisno tužilaštvo i nezavisno pravosuđe. Ukoliko se to ne desi, tražit ćemo izmeštanje nadležnosti tužilaštva, s obzirom da imamo informaciju da je to sve jedan vrlo uigran krug i vrlo povezan lanac, mogu da kažem slobodno, kriminalnih aktivnosti i saradnje tužilaštva i policije. Toliko. Dobar dan, s moje strane, ja sam Branimir Čičević, član sam poslaničkog kluba Demokratske stranke i član Skupštinskog odbora za životnu sredinu. Pa evo, sve ovo što se dešava sad u Majdanpeku zapravo na svoj način najbolje govori koliko je značajno i koliko je vredno što smo uspeli da bar za momenat ili za neko određeno vreme zaustavimo proces otvaranja rudnika Jadarita u našem Podrinju. Jer ako se ovako nešto dešava u Majdanpeku, pa zar bi smo mogli da očekujemo nešto bolje u bilo kom drugom mestu gdje bi se otvorili rudnici, da li to u Podrinju, da li u Žagubici ili na nekom drugom mestu. Dakle, sve to što smo tamo zatekli, što smo čuli, što smo vidjeli, mnogo je lošije od očekivanog. Ja sam tamo otišao sa idejom da kao profesor hemijskog fakulteta govorimo o procesu dobijanja bakra i o svim onim mestima gdje može doći do zagađenja životne sredine kada je u pitanju taj proces. Ali sam shvatio da je ta jedna moja ideja potpuno deplasirana, jer sve ono što nas je tamo zateklo mnogo jače od jedne hemijske priče, znate, od jedne profesorske akademske priče, jer tamo su ugroženi životi, tamo je ugrožen reljef celog jednog dela istočne Srbije. Jer ta starica, ona je simbol grada i ne samo što je simbol grada, nego ona zapravo predstavlja tu poslednju branu velikog rudnika i kopa od samog naseljenog mesta.
Sva što smo tamo čuli i sve to kod nas izazvalo veliki bes i veliki revolt i od tuda smo se toliko i usredsredili na rešavanje, na pokušaj rešavanja problema koji su se tamo pojavili. Ali ono što je dominantno od velikog broja tih negativnih utisaka koji nosimo, a bili smo dva puta tamo, jednom, kao što je rekao predsjednik odbora, imali smo sastanak odbora, a drugi put smo imali, učestvovali na jednom mitingu građana. Dakle, ono što bismo mogli da izdvojimo kao najlošije od svega lošeg jeste što smo svesni da tamo zapravo pitanje u kolikoj meri su kineske kompanije, odnosno kineska kompanija koja tamo radi, radi po zakonima države Srbije. Jer ako neko uđe mimo naših zakona i ponaša se mimo naših zakona, onda se to prosto može naći, nazvati uzurpacijom. Neko bi to možda nazvao i okupacijom. I to je taj strašni osjećaj, a on se još više povećava onog trenutka kada vidimo da naša policija, naša narodna policija, oni koji treba da štite naše građane, ne štite naše građane, njih tuku, njih hapse, njih maltretiraju, a štite kineskog investitora. Tako da, jednostavno, svi ti utisci su se nekako množili i od tuda se javila jaka želja poslanika Narodne skupštine, opozicionih poslanika, da učini veliki napor da stane u zaštitu građana Majdanpeka, zbog samih građana Majdanpeka, a i zbog svih drugih građana i zbog svih mogućih potencijalnih rudnika koji se planiraju da se otvore u Srbiji. Još smo čvršći u uverenju, posle svega onoga što smo videli, da nikako ne smemo dozvoliti otvaranje rudnika na onaj način kako to radi sadašnja vlast. Zahvaljujem se. Dobar dan svima, ja sam Ivana Parlić iz Narodne stranke. Hoću da vam kažem par stvari i zamolila bih javnost da se usredsredi na te činjenice. Što se tiče odbora za zaštitu životne sredine, to su sledeće. Već dva puta imamo čistu opstrukciju rada ovog odbora. Najpre je isključen prenos uživo iz Majdanpeka, a prošli put smo imali jednu, da kažem, malu diverziju u smislu prenosa, jer u toku prenosa mogli ste da vidite samo, gotovo samo poslanike vladajuće koalicije, koji su takođe opstruirali rad Skupštine na više načina. Ali ipak, ogoljeno je to što oni rade, iako smo mi tražili da nam se dostavi ugovor sa Xi Jinom, da tačno znamo po kom osnovu kineska kompanija krši sve zakone Republike Srbije, jer mi slutimo da upravo u tom ugovoru to je dozvoljeno kineskoj kompaniji. Sve ovo što vidite u Majdanpeku dešava se u saglasnost vlade Republike Srbije, u saglasnost Zorane Mihajlovića i Aleksandra Vučića. U tom ugovoru kineski takozvani partner je oslobođen bilo kakve odgovornosti. U tom ugovoru ne stoji da ne mora da poštuje zakone Republike Srbije, niti da se brine o interesima građana Srbije, niti o njihovom zdravlju i bezbednosti u Majdanpeku. Zašto se opstruira rad odbora za zaštitu životne sredine? Zato što je Vučiću, Mihajlovićki i njihovim stranim partnerima, a koje bih ja nazvala novim okupatorima Republike Srbije, u interesu da građani ne znaju šta se dole dešava, a dole se dešava prava katastrofa. Za početak, planina nestaje, to je jedina brana građana Majdanpeka od rudnika. Dešava se katastrofa na polju zdravlja, znači ljudi su potpuno bolesni, u svakoj porodici neko je bolio od kancera. Slično je u Boru. Ne znam da li građani Srbije znaju da 25%, jedna četvrtina građana Bora ima jedan oblik kancera. Koliko vrede ta Zorenina radna mesta? A koliko oni traće novca? Znači, ako je prihod 300 miliona eura neke kompanije, a 600 miliona se plati premijer Liga, razmislite građani Srbije. Zbog toga oni ne žele da znaju šta se dešava u Majdanpeku. Jedno zanimljivo pitanje smo dobili od predstavnika vladajuće stranke, to znaju moje kolege iz odbora, pitali su nas šta tražite vi i šta traže aktivisti iz Beograda i iz cele Srbije u Majdanpeku. Zamislite to katastrofalno pitanje. To je naša zemlja, to su naši građani. Bićemo svi dole. Zašto treba svaki građanin Srbije da zna šta se dešava u Majdanpeku? To što se dešava u Majdanpeku desit će se vrlo brzo u celoj Srbiji. Srbija je već izdata. Izdata je dozvolama o rudarskom istraživanju. Trenutno u Srbiji postoji 200 dozvola. To građani Srbije moraju da znaju. Izmenjen je zakon o rudarstvu, tako da je bukvalno svako ko poželi, ako ima dovoljno novca da korumpira vlast Srbije, može samo da pokaže prstom i to brdo, ta reka, ta planina, taj grad, kao što je Majdanpek, biće njihov.
Pitate se šta treba. Treba samo dovoljno novca za korupciju. Pogledajte oko sebe, pogledajte šta voze, pogledajte te nakinđurene ministarke, pogledajte njihove vile. To je novac od korupcije. Tim novcem je plaćena Srbija, ali postoji jedna važna stvar. Srbija nije Vučićeva, nije Mihajlovićkina, on je naroda Srbije. I lepo je kolega Jovanović rekao, dobro je da se okupi opozicija. Ja želim da se okupi ceo narod. Ovo nije stvar vlasti i opozicije. Narod Srbije, pogotovo onaj koji glasa za Vučića, treba da zna, Vučić vas je izdao i sve nas. Svi ćemo biti Majdanpek ukoliko ne budemo zajedno. Znači, ne samo opozicija, sav narod, ukoliko se ovo ne prestane, svi ćemo biti na gazeli, svi ćemo biti na svim ulicama. Hvala vam. Dobar dan. Hvala kolegama na zaista važnim i jasnim argumentima zbog čega je ovo što se dešava u Majdanpeku neprihvatljivo. Ja bih hteo malo da se osvrnem i na te kako izgledaju ti projekti kojih je Srbija preplavljena. Dakle, mi uvek vidimo jednu vrstu saučesništva naše vlasti, policije, batinaša nekada u civilu i investitora kako bi se zapravo iskoristilo neko javno dobro. Ono što je ovde karakteristično jeste da umesto da zaštite ljude, nezadovoljne građane koji protestuju i da ih zaštite od samovolje investitora, naša policija se iživljava nad njima. To je jedan kukavički čin, dostojan svakog prezira, ali nas on, nažalost, ne iznenađuje. Videli smo da se na sličan način policija i batinaši ponašaju i u Novom Sadu pri donošenju urbanističkog plana, kada sam i sam bio napadnut. Videli smo da je privatno obezbeđenje napalo aktiviste, isprečavalo novinare da rade na gradilištu Ling Longa u Zrenjaninu, a videli smo, recimo, setimo se i toga, da je na mostu u Šapcu su napali motkama ljude koji su bili u protestu i epilog tog slučaja i tog napada su tužbe koje se, recimo, vode protiv mog kolege Dobrice Veselinovića. Sve ovo nam govori jednu tužnu stvar, a to je da oni koji krše zakone osjećaju se sigurno i zaštićeno, a građani bi valjda trebalo da se plaše u takvoj naprednoj Srbiji. E pa naša poruka odavde je da građane moramo da zaštitimo, a da treba da se plaše i da strahuju oni koji krše zakone i oni koji rade protiv javnog interesa. I imam jednu poruku za kraj, pustite odmah aktiviste iz zatvora. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Srđan Milivojević, narodni poslanik Demokratske stranke. Na kraju današnje konferencije za novinare obavestiću vas o narednim koracima koje ćemo preduzeti u vezi sa situacijom u Majdanpeku. Kao prvo, danas u 11 sati je sednica Skupštinskog odbora za odbranu i bezbednost. Miroslav Aleksić će zatražiti odgovornost policajaca koji su pretukli građane Majdanpeka. U ponedeljak o vremenu i tačno mesto ćete biti obavešteni, mesto već znamo, pokreće se peticija, ovi ljudi ovde iza mene, pokrenut će peticiju za oslobađanje svih pritvorenih aktivista, kao što je Srbija stala uz Aleksandra Obradovića, uzbunjivača iz Valjeva, kao što smo za kratko vreme skupili 100.000 potpisa da taj čovek bude pušten iz pritvora, tako ćemo u ponedeljak početi da razmeštamo štandove bez ikakvih stranačkih obeležja po Srbiji, bit će u Knez Mihajlov ispred Ruskog cara i podlačim, bit ćete naknadno obavešteni o vremenu te aktivnosti i počet ćemo da skupljamo potpise da se ovi privedeni aktivisti puste odmah iz pritvora, da im se ukine mera pritvora. Na kraju, kao član Skupštinskog odbora za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost, pokrenut ću hitnu aktivnost da se prikupi dovoljan broj potpisa, da se održi hitna sednica Odbora za ljudska i manjinska prava, kako bi se konstituisala jedna veoma važna skupštinska komisija, komisija za utvrđivanje stanja u zatvorima i institucijama za izdržavanje zatvorskih sankcija, kako bi delegacija Odbora za ljudska i manjinska prava odmah posetila uhapšene i privedene i pretučene građane Majdanpeka koji se nalaze u pritvoru u Majdanpeku. Dakle, to su konkretni koraci koje mi nameravamo da preduzmemo kako bismo pomogli uhapšenim ljudima i kako bismo odgovorne za njihovo primlačivanje priveli poznanju pravde. Izvolite ako imate pitanja. Dobar dan, Jelena Kikić.
Televizija Nova. Kada kažete tražimo odgovornost, tražimo da nam kažu zašto to rade, kako to rade, uz čiju dozvolu, od koga tražite, ko treba da da te tačne odgovore, to je jedno pitanje, a drugo pitanje, zašto tek u ponedeljak pokretanje potpisivanja peticije, ako su ti ljudi već u pritvoru, zašto ne odmah? Odgovore na sva ta pitanja tražimo od onih koji su odavno trebali da nam daju, pre svega građani Majdanpeka, pa od koga drugog da tražimo odgovore od onog što zovemo država i institucije. A te institucije ne postoje, nema ih u Majdanpeku, da se pogledaju sa tim ljudima u oči, da im kažu bre kakav je plan za njihovu planinu. To se isto dešavalo svuda po Srbiji u proteklih 5 godina i više. I uvek gde god imate bezakonje, kršenje zakona, počev od Ustava, zakon o zaštiti životne sredine, zakon o šumama, o vodama, o imovini, uvek se pojave negde neki bageri, nekakav investitor sa momcima u rakiti sa bejzbol palicama, gore u toplom dolu sa biber sprejevima, sve ovakve rmpalije, veliki junaci, uvek se pojavi nekakva policija koja kad hapsi, malo usput i prebija, pa malo upadne noću u stanove, pa malo starce od 90 godina vodi konstantno na poligrafe laži, pa onda imate podmetanje bombi, pa onda imate paljenje kuće u toplom dolu, pa onda imate gomilu nezavršenih krivičnih prijava protiv svih tih velikih frajera. Ajde da vidimo tu dvojicu koje su tukli, ove momke u Majdanpeku. Što ne dođu ovde? Što ne izađu na televiziju? Budite sigurni da će morati da se pojave i bit ćete vrlo brzo imati priliku svi da ih vidite i da kažu kakvi su njihove biografije, kakvi su kriminalni dosijeji momaka iz Zijina. To je neka FTO firma iz Beograda. Niko nema licencu, a kriminalni dosijeje smo tražili od policije, policijske uprave u Boru, još pre više od mesec dana. Na pitanje, a gde su ti dosijeji, nema nikakvog odgovora. Na sva ta pitanja morat će da odgovore i svuda gde se pojavi bageri po Srbiji, od Rekovca, Lukavca, Zrenjanina, Metovnice, iza svega stoji čist kriminal, iza svega stoji Zorana Mihajlović, a gde su bageri, gde su investitori, tu je kršenje zakona, tu su momci sa bejzbol palicama, tu imate ovo što imate, imate nasilje, imate ljude koji sve što žele jeste da brane svoju vodu, svoju njivu, svoju zemlju, imate s druge strane brutalno, surovo iživljavanje krupni kapital strane monopola i domaće ove investitore koji ništa drugo ne misle osim na novac, koji guraju sebi u džepove, a narodu preostaje da se seli, kako stoji u projektu Jadar, raseljavanje, relokacija stanovništva, sve po zakonu, nama nestadoše ljudi, nestadoše voda, nestade nam zemlja. Još jednu stvar samo želim da kažem, da ne zaboravim, sledeći odbor za zaštitu životne sredine je planiran za Loznicu Gornje Nedeljice. Tema će biti da imamo šta se dalje dešava oko projekta Jadar Rio Tinto. Pošto vidim da mnogi žale za tim projektom, počeo od predsednika Zorane i svih ostalih, dakle ja najavljujem sledeću sednicu odbora za Loznicu, to će biti kraj meseca. Oni će naravno biti protiv toga da se sednica održi van sedišta ove skupštine, ne žele da idu na teren da se pogledaju sa narodom, sa ljudima u oči, ali ja kao predsednik po poslovniku imam prava da zakažem sednicu, da li će njoj biti kvorum ili ne, verovatno ne, ona neće moći, odbor neće moći da donosi odluke, ali će sigurno biti održana van sedišta ove skupštine, a to je Loznica, tema sednice će biti Rio Tinto, projekat Jadar. Toliko, hvala. Da odgovorim konkretno na vaše pitanje, možda nisam bio dovoljno jasan, peticija je već pokrenuta, ona se ovoga trenutka prikuplja u Majdanpeku. Mi želimo da u Skupštini Srbije iscrpimo sve institucionalne metode da ovi ljudi budu pušteni iz pritvora bez da skupljamo potpise i da organizujemo peticiju. Dakle, organizirat ćemo sednicu Odbora za ljudska i manjinska prava, zahtevat ćemo da se oni posete i ovde je već gospodin Radomir Lazović kazao da mi zahtevamo da oni bez peticije budu pušteni. Neko vreme će nam biti potrebno da institucionalno organizujemo sve proceduralno sednicu Odbora za ljudska i manjinska prava, komisiju koja će ih posetiti u zatvoru u Negotinu. Ako to ne urodi plodom i njihovim puštanjem do ponedeljka, samo će se peticija koja je krenula u Majdanpeku nastaviti ne samo u Beogradu, širom Srbije, za početak u Beogradu. Nadam se da sam pojasnio. Hvala.
Ja bih samo i da vas obavestim, ja sam naravno uz podnošenje krivične prijeve predala i prijevu sektoru unutrašnje kontrole MUP-a vezano za ove inspektore. Šta se sa tim uradilo, to je takođe pitanje za MUP, pa eto, novinare bi mogli da im postavi javno pitanje. Da li je bilo šta preduzeto tim povodom? Trenutno je njih četvorica u pritvoru, jedan je pušten, na slobodi je uz nanogicu. Da. Samo bih jedan sekund, pošto kao što ste čuli, ovo će biti tema dakle, odbora za odbranu i unutrašnje poslove, za ljudska i manjinska prava i odbora za zaštitu životne sredine. Tri odbora će se baviti ovom temom, od toga će dva biti u 11 sati. Ja molim vašu pažnju za to, ali kada ste pitali kome se obraćamo, pošto smo već locirali da su institucije Republike Srbije nepostojeće i da su svi ministri i predsednik države u funkciji tih takozvanih investitora, koji ja slobodno zovem okupatorima, mi tražimo i podršku građana Srbije da izmenimo čitav set zakona koji su Srbiju pretvorili u rudarsku koloniju. Veoma je škakljivo pitanje naših zakona, jer ti zakoni, recimo zakon o rudarstvu, već našu zemlju pretvara u koloniju. Znači, mora da se izmeni set zakona, da ne bi na svakom ćošku čuvali našu zemlju, kao što se danas bukvalno čuva najmanje 5 lokacija u ovom trenutku. Hvala vam. Ja ovde imam ko hoće da uhvati u kadar. Ja imam staricu, znači, pre 10 dana, pre 3-4 dana i od juče kako izgleda, kako izgledali, kako sad izgleda, pa ko hoće to da snimi. Ovako da okrenem. Ne znam da li se to dobro vidi, mala je. Ovde je. Evo, dok ovo snimate, iskoristio bih priliku samo da kažem dve rečenice. Dakle, mi sada trošimo veliku energiju, trud i vreme da bismo spasili ljude iz Majdanpeka, a s druge strane čekaju brojni problemi iz oblasti životne sredine. Srbija je zatrpana tim problemima i umesto da se bavimo tim problemima koji su nasleđeni, koji su iza nas, mi zapravo treba da gasimo vatru i da rešavamo ono što se iznova pojavljuje, a da pri tome ne rešavamo ono što je već godinama i decenijama iza nas. Na ovaj način je konferencija za štampu završena. Zahvaljujem se.